Ali, cijelo misto sve zna i sve je vidjelo, samo ti i jadan nemaš pojma o ničemu. Ima ja pojma o svemu i mogu ti ja to sve objasniti, razumiš? Ali bez publike. Meni ti njih dvoje ne smetaju. Da nije bilo dida, ja bi sama kačuh gledala našu Lucu na televiziji. A ti nemaš vremena za svoju čer. A to? Mada, ađe, bogat, pratit ćemo emisiju pa ćemo je skupa pogledat, ajde. I samo da znaš da je bila izvrsna. Ponos i dika za glava. A šta nega je bila čačino dite, zna ona kako se priča na televiziji. Nebo me nije nego materino. Ma ima ona na mene tu otvorenost. Možemo na ti? Pa, meni se čini da već jesmo. Mi trebamo ljude kao što si ti. Aha. A ko smo to, odnosno, ko ste to vi? Moja stranka. Stranka? Da. Ne. ne bi u stranku. Sorry. Ani, ne možeš. Ja nisam učlanjen. Stranka je shvatila da je važnija stručnost od poslušnosti. Mi gradimo jednu novu, modernu viziju politike. Super. Super, ali ja ti baš nisam za politiku. Vidi, ako je to tako, ja sam ti jako zahvalna, ali bojim se da taj tvoj ministar je ipak prije svega političar, pa tek onda čovjek. Slomit ću ja njega. Vjeruj mi. Uz tvoju pomoć, naravno. Kako ću ti ja pomoći? Pa već si pomogla. Mislim da će nakon tvog nastupa imati puno više sluha za probleme zdravstva u manjim mjestima. Aha, i ti stvarno misliš da će jedan nastup neke tamo lijeve doktorice iz Zaglava moći utjecati na njegovu odluku? Lijepo da smo složili oko te zemlje. Znaš, ja mislim, i to skoro, tamo na toj zemlji, rad bokom kuće je za šima, samo za nju dan. Ti mariš svoje. Da uživa u miru u našim lipim Zaglavama. Ma meni je bitno samo da zemlja ostane u familiji. Si sićaš kako je moj pokojni did nas gonja šapur ovdje po vrtu. Ne baš, malo mi je umagli to. Kako se ne sićaš, bogat, kad mu ukrali praske? A to, tega se sićam. Je, bile su na dva Boškanova. Jesu. Ivka, ti, ja i moja rodica Senka. Je, Senka je bila. I ja. Platio buletu. E? Da ste prijavili firmu za više djelatnosti. Ma jesmo, sunce, ali smo već uložili i neki novac i energiju. Mislim, i ne ide ti to prek noći. E, pa znala sam ja da će sve otići u krivo. Čim ste vi Stipanu okrenuli leđa. Dobro, tetka, nemoj ti opet pila po tom svom. Stalno isto. Ajde, bježi. Pa niste se metra makli dalje od kako se pumpa zatvorila. Nemate vi svi skupa sposobnosti ka Stipan. Meni se nigdje ne ide večeras. Jel? Da. Pa ajde onda lipo, ostani doma. Ma ne mogu, vidiš kako se Stipan veseli. Možda će se on veseliti i ako budemo samo nas dvoje. Jel ti opet počinješ? Šta? Šta hoćeš reći? Pa prvo ono sa stablom i sad ovo. Aj pusti stablo na miru. Stipan i ja trebamo dogovoriti neke detalje oko zemljišta. A bolje da to učinimo nas dvoje, ti bi nama i onako smetala. Da. I hoćeš reći da ćete vi cijelu večer u zemljištu pričati. A je, lipo bilo. Odavno se ovako nisam zabavila. Ajde, neka je bar nekome bilo lipo. A još sad kad moj Marko dobije koju kunu više na plaću, mogli bi vas pozvati na večeru da se zahvalim. Ne, hvala. Stano kida smo bili. On neće s menom dio puta. Mislila sam da iđeš potpisat šta tribaš, da mu Marku digneš plaću. Bogat, reka sam ti, nije općina Pazar. Razumiješ, državni aparat je spor i tu treba proći neko vrijeme, rećemo 6 mjeseci, godinu i pol, 2 maksimum, ali on će dobiti povišicu. Mogla bi ti ja sutra opet na vrat doma, da te pomognem ubrzat stvari. Ali da se ti sićaš šta ja pijem. A vidiš, Ja zapravo uopće ne znam koje je tvoje omiljeno piće. Moje? E? Moje. Samo nek je dobro. Kaju moje, to je moje. Pa i ovo. Ajme, divni ste. Svi gledali, jel?
A, Luce, moja, tako sam ponosna na tebe. Nisam nikad u životu bila tako ponosna na neku priju. Baš si mi kraljica, ono. Bogate, nisam predsjednica postala. Dešta. Evo, poslaj Alen poruku. Ko? Ale Lončarić, ovaj pomoćnik ministra. A, ovi što je bio u studiju. Mislim, okej, ispali. Kaže ovako, da se nada da će sutra doći u Zaglave i riješiti šta više problema naše ambulante. Bravo! Meni je najvažnije da ta zemlja ostaje u familiji. Razumiš? Ha. Mm-hmm. To znači ti bi nju poklonila Šim. Nega. A šta ću s tebom i s njom kad ste isti? Magam, da si muško. Znaš šta bi ti rekao? Rekao da imaš muda. Imam ih ja i ovako. Moj Stipane, viruj mi. Ajde, Bog da, da poživiš 100 godina. Nemoj više ići ko zvone, molim te, sramota me. Moć više. Treba ti biti sramota kad imaš toliko godina u gusti, ne znaš što izbori za sebe. A za... Dosta. Ja sam odlučila da ćeš imati veću plaću. Kako ću on to zvati? Povišica ili, kako ono reka, dodatak ili bonus? Voli me briga. Zna, majko moja, nije reka da mi neće dati, da će mi, ali ne može sad odmah, naš. Trebaju se posložiti neke stvari u budžetu. Mora on posložiti stvari u glavi. Inače će ostati i bez općinskog i bez kućnog budžeta, ako mu se sazna istina umjesto. Znaš šta? Razmišljao sam o ovome što je mali Akrap rekao. Ko je šta, ne sjećam se. Odlučio sam. Otiću do Stipana i reću mu, predložit ću mu da zakopamo ratne sikre. Zbog familije. Ruzinavije, je li ti voliš moju Lucu? Volim jako. A koje ne bi volio? A voli li ona tebe? Ja bih rekao da da. Pa u čemu je onda problem? Ti se bojiš da bi je niko drugi vazeo? A zar se ne boji svaki čovjek da će izgubiti ono što voli? Moj Vinko, on bi se najradije ulizao Stipanu, samo da on ne mora preuzeti inicijativu. Ali što ću tebi reći, draga moja? Nama ti se sve preokrenulo na opačke kad su njih dvojica zapravo preuzeli kormilo ove naše firme. Mislim, to je činjenica, žao mi, ali je tak. Daj. A dobro, mi bi to zemljište izgubili ovako i onako, ali ovako je lakše kriviti njih dvojica. Znam ja da ona traži i pažnju. A opet, s druge strane, nije u životu bilo lako. A onda vremenom nekako postajemo sebičniji. Valjda da bi opstali. Ja se nadam da si ti svjestan zašto ona ovdje. U Zaglavama. I u Zaglavama i u staroj kući. Pa ne znam, valjda da riješimo to sa zemljom. Mislim da si joj ti zanimljiviji od zemlje.